ja gledam nešto i mislim, nije valjda dotle došlo u srpskoj kinematografiji? Došlo je dotle, kao što vidite, dole se nalazi jedan scenario koji sam adaptirao po pričama Milorada Pavića. Scenario se zove Telo i duša. Ova kapa pored treba da bude kao ideja da ću eventualno dobiti novac na novom konkursu Ministarstva za kulturu. Puriša, ono, šok u prvih 10 sekundi emisije. Mislim da je to dobro za gledanost. Ne, znate zbog čega? Zato što ovaj bioskop, i uopšte bioskop, i uopšte film, to je ona moja kuća. Tu, u stvari, ja živim, bez obzira što tu samo ponekad spavam. To su oni dani i noći, kada ne mogu da pogodim gde tačno stanuje. Ali vam mnogo remetimo život, ako ne, sad ne, prekinete ne, tu muzičku tačku, pa uđemo da gledamo film. Moram da otviram. Da otviram, da bi imali montažno dobro. Pa hoćete da ja držim kapu, možda će tako bolje da ide, jel? Ajde. Znate Purežu Đorđevića, znate? Jel s vama pije kafu inače ovde? Sada će da pije kafu. Jel tako? Meni su rekli da on ima fantastično istraživanje gledanosti u svakom bioskopu. Koliko ste prodali? Imali pet? Pa danas još nijednu, ali nadamo se da će biti prodata. Mi ćemo kupiti. Da pomognemo kinematografiju. Tako je. Ova prva. Prodaj vam karte glumac iz filma. To znate, dobro. Vidite li imate sitno? Dve. Platit ću vam ja ako nemate sitno, nije važno. Čitala sam u presu kako kažete da su reditelji neko koga ljudi ne prepoznaju. Evo sad, kogod je prošao, ove devojčice koje su prošle nemaju više od 15 godina i kad sam ja rekla, ovaj gospodin glumi u filmu Jug Jugoistok, oni su rekla, znam, on je reditelj Puriša Đorđević. Pa ne znam, možda da im je neko došapnuo. Jer meni se dešava nešto neverovatno. Ja sam jednog glumca koji se zove Drago Čumić našao ispod mosta, padala je kiša, odvezao sam ga kući, oprao ga, dao mu jednu malu ulogu. Danas, kad mi idemo ulicom, svi viču, ona je Čuma. A zašto sam ja čula da kad se sagnete ovako, da tražite cigarete, svi po glasu prepoznaju ko ste? Znate šta, ja mislim da će se osetiti o vašoj emisiji. Naime, meni je od početka mog života imam problem sa osukom, sa nosom. Kad sam bio mali, bavio sam se fudbalom, jedna lopta me jako udarilo, posle toga sam imao jednu operaciju, devijaciju, imao sam čak i polipe i kaže da je to bilo skoro došlo do mozga i ja sam od tada postao unjkav i ne prepoznaju me više po mojim filmovima nego po mom glasu, pa mi se desilo, znate kad kupujete cigarete pa se malo sagnete i tako dalje, niti vi vidite ko prodaje, niti onaj koji prodaje mene, ali po glasu pitaju se li vi Purišu. Kažemo, dakle, ne znam, kaže, imate unjka glas. Eto, to je moje. Ali istina da ste se uvredili jednom, kad je jedan čovjek, mislim, tračili istina stvarno, prišao i rekao, vi ste poznati reditelji, vi ste rekli, vi me znate, on je rekao, pa Bulajiću. Da, to je što s kojim sam ja izmislio. A, dobro, sad mi je lakše. Ćemo da idemo da vidimo kako izgleda kad reditelj reši da postane poznat pa počne da glumi.
Pa znate šta, moram da priznam da me to mnogo koštalo, nerava, nervoze i sa velikim strahom sam sve to odigrao. Milan Vlajčić smatra u Blicu da sam ja bio dobar, no ja mislim da je to moja uloga dosta spašena montažom, što je inače velika mogućnost da čak i dobri glumci postanu još bolji. Tako da moj izlazak pred kameru je, smatrajte slobodno, i moj posljednji. Gordana, čujem vas, da? Da, ovo mi je jako važno. Da, slušam, ponovite. Ljubljana, razumeo sam. Ljubljana, da? Prekinite, Radovan. Vi znate ko sam ljubio. Kako se osjećate kad gledate sebe na velikom planu? Glupo. Da je ovaj problem. Imate zamerke? Ne, ne, da. To je van mene. Ministar inostranih poslova, počelo je bilo bombardovanje, ode u Grčku sa nekim prijateljem, bili su u opoziciji protiv Miloševića. Slabo znam tekst. Ministar inostranih poslova u Grčku je što bio... Što ste niste pripremili za ovo? Te sam. I onda onaj moj unika glas. Izde garce, vrti mi, one sorkije. Ali jedan drugi šlager meni je ostao možda više u srcu. To je sve iz Čačka. Mi smo jako mnogo učili njemački jezik. I to me dosta spasao za vreme okupacije. Bio sam zbog znanja njemačkog jezika samo 3 godine u Čačku. Dajte znak kamermanima kada srežu. Out. Divnih dana u Beogradu, radni dan, kada ima više naroda na ulicama nego u fabrikama, učionicama, ministarstvima, nema ni u autobusima nikada, svi su na ulicama. Nemojte vi to, svi su na ulicama u Srbiji, znači nešto drugo. Odmah šerpe, lonci, muzika, udaranje, pištaljke, to znači svi su na ulicama. Neverovatan kadar. Srećom, za nas pešake postoji zeleno. Uriša, kad pominjete to, svi su na ulicama. Šta ste vi radili kad se događao narod na ulicama Beograda i Srbije? Bio sam u Partizanima. U Zlatiboru. Pa nisam uopšte učestvovao. Što se pokazalo sad kao veoma dobro. A glavni razlog je zato što sam u to vreme imao veoma jaku reumu. Morao sam da se lečim. Otišao sam na Zlatibor i meni se reumu sam izlečio, ali ja sam jedini čovjek koji je na Zlatibor, koji se preporučuje kao banja za srce. Ja sam jedini čovjek koji je dobio aritmiju. I zbog toga, pre 5 meseci, bio sam prinuđen da mi jedan gospodin, odličan lekar Milašinović, udari jedan
pacemaker ovde koji ću vam kasnije pokazati, ali u isto vreme mi je dao jednu bateriju koja će mi pomoći da bolje pišem. Tražio sam jednu bateriju za režiju, ali za sad su me odbili. E ste takve proizvode? Proizvode se nego šta, evo. Tu bateriju ima Dragojević. A te dve baterije, odnosno tri, ima Kusturica. I zato oni prave te sjajne filmove. El tu bateriju ima vaš zet Raša Andrić? Ajde, čekaj, odgovorite. Pa, nisam ga video skoro, jako živim u istom stanu. A kako uspevate? Mora biti, zaključit će gledalci, da je to neobično veliki stan sa nekoliko ulaza i da verovatno tu negde iza nas idu i telohranitelji. Tako žive reditelji koji su imali filmove koji su ušli u sve antologije jugoslovenskog filma. Ja sam tako živio jedino u Kraljevini Jugoslaviji. Kad sam imao 8, 16 i kad sam naučio da sviram usnu. Poštar. Poštar! E, sad ćete da vidite što vidjeli niste. Gde je? Ja ono nešto sad... Gde je Đorđević živeo 5 godina? Ovde ste živeli? Ajmo sad. Ajmo sad. Sad ćemo. Zdravo. Ne morate da idete ništa. Ja sam Puriša Đorđević. Ja sam ovde stanovao 5 godina. Dobar dan. Ja znate. Samo kažete još koje godine. A šta je ono zazidano ono dole? E, tamo sam ja bio iza. E, sad vidite tanje kako je to bilo. Tamo su stanovali. A ja sam ovde stanovao, ali to je sad zazidano. Sad ćemo, a možda i nije. Sad ćemo da vidimo. A, ovo je nešto. Probajte tu foru s poštarom, ponovno. Again. Ne, ovde je sad sve to prekrojeno, a otprilike moj stan je bilo, evo ovako, otprilike. Tu je stanovao deda i baba. Dobar dan. Puriša Đorđević je došao na mesto gde je nekad stanovao. A ovo je sve novo, zdravo, zdravo. Jel možemo dođi u? Ali samo je ovo napravljeno novo. Jeste vi napravili, jel? Ne, nismo, to je moj muž kupio od investitora. Aha. A znate šta, to je bilo samo jedno. Jeste sećate šta je bilo? Ja ne, ne. Pa ne. Lutko. Puriša, a koje godine ste živeli ovde? Pa evo ovako, to je 53. Ja. Do 5 godina. 5 godina. E, ovo sad je ovo perfektno. Čekajte, ali to sećanje je vezano za jedan film? Da, ja sam napravio jedan film koji se zvao Dva zrna grožđa. Aha. To je bio najgori film u vremenu između 53. i 60. I da bude priča interesantnija, ja sam u stvari, zahvaljujući tom lošem filmu, postao poznat. Svi su pisali o tom filmu, zvao se Dva zrna grožđa. Bila je situacija takva da, recimo, ako bi se našao u nekoj kafani, vrlo često bi mi neki nepoznati ljudi slali jedan mali tanjir i u tanjiru su bila dva zrna grožđa.
Moj gazda je bio, sad je to, možda bi to stvarno trebalo sad napisati. Moj gazda je bio Dragi Vranešević, kelner, zvali su ga Glavonje, recimo. On je bio od te stare garde kelnera koji je radio u Kraljevini Jugoslaviji, recimo, u dva ribara, tri šešira. A kad sam ja stanovao tu, bila je još jedna mala soba tamo i to je Dragi bio sa svojom ženom Jovankom. Ali priča ima potpuno jedan, kako bih rekao, jedan karakter koji, da ne poverujete, pa sad dok pričam ovo, plašim se da vas ne lažem, ali ne. Naime, kad sam ja stanovao kod Dragog, on je radio u baru Metropola. Ja sam izjutra ustajao, umivanje je bilo u dvorištu, brijanje u dvorištu, a Dragi Glavonja se vraćao sa posla gdje je radio u Metropolu, a gospođa Jovanka, njegova žena, i ja pretresali su mu odelo koje je bilo puno devisa. Jer Metropol bar u to vrijeme 60. je bio tek otvoren. Mi smo vrlo često, ja i moji prijatelji, išli u bar Metropola jer smo znali da tamo Dragi radi. Ponekad smo vodili neke devojke, bila je jedna čuvena lepotica Milanka iz Zemuna, danas poznata kreatorka u Parizu. I onda smo išli kod Dragog u bar. Tada smo već znali šta je to džinfis. Nije se još pio viski. Onda smo sedeli, večerali, pili. Naravno, nismo plaćali, a kad smo polazili, Dragi kelner je pravio čuveni štos. On je vikao za mnom: gospodin Đorđeviću, zaboravili ste kusur. Trčao za mnom, davao mi pare, jer je znao da nemam ni kinte za taksi do Zemuna. Eto, to je bio jedan od mojih velikih zaštitnika i uspomena na njega je toliko jaka da mi je čak neprijatno o tome da pričam o njemu, s obzirom da je bio toliko galantan prema meni. Inače, u ovom dvorištu nije bilo glumca koji nije bio tu, jer smo ovdje sedeli, igrali smo karti i tako. Eto, to je ta. Znači, uvijek ima, kad propadnete, vidite da je nekad poraz u stvari najbolja pobjeda. Tako da sam ja tek od 60. kad sam napravio prvi film sa Nikolom Majdakom, prvi građanin Male Varoši, tek sam se onda malo oporavio, ali trebalo je da prođe još 5 godina da sa jednom serijom filmova, Devojka sam jutro poodne, postanem opet poznat, ali uvek su mi slali, kad se nađem u kafani, ona dva zrna grožđa. Česma! Evo te. To? To je ovo. Pardon? Tu je stanovala neka Branka. A ko je od glumaca dolazi ovdje na kartanje? Od kartanja dolazio je Janez Vrhovac, dolazio je Čuma, dolazio je Stole Aranđelović, a ponekad je dolazio Mija Aleksić i tada smo prekidali igru
jer je Mija nije voleo karte, tako da nas je na neki način spasavao, jer smo igrali, naravno, igrali smo u novac. I onda smo, zahvaljujući mom poznanstvu s dragim Vraneševićem, poreklom iz Požege, išli svi džumle u bar Metropola, gde nismo plaćali ništa. A pili ste Gin Fizz? Pili smo Gin Fizz, zato što je to bio šlager u jednom romanu koji se zvao Manhattan Transfer od Jos Dos Passosa. To sam sve naučio posle poraza od filma Dva crna krošća. Kažite im da srežu, oni nikad neće dok im ne kaže reditelj. Ajde, snimite total, pa se vidimo za pola minuta. Izvolite. To je, dakle, Hilandarska 23. Ovde će stajati jednog dana divna jedna ploča na kojoj će pisati ovde je živeo i radio Emir Kusturica. Hvala. Puriše, prijatno. Hvala. Dakle, vidite, ono je tamo sad ulaz za televiziju, to je otprilike bio sličan ulaz. Nekada u Avali filmu, to je tamo stavljeno. Puriše Đorđević svako jutro u 7 sati mora da dođe na posao. Radim u filmskim novostima kao režiser. Naravno, i ja, Skale Mitić, Bata Cagić, Zoran Markoš, radili smo kod šefa, to je bio Vojan Anović. O filmu nismo imali ponjatija. Ja i moji drugovi bili smo zaneti samo dokumentarnih filmova. Interesovala nas je takozvana istina koju smo vrlo dobro lažirali. Ali sukob sa Sovjetskim savezom 1948. godine otvorio nam je malo vrata. Ja sam tad napravio jedan film koji se zove Jugoslavija maja 1949. godine. Dobio sam zajedno s Mikom Popovićem nagradu vlade Federativne Narodne Republike Jugoslavije. Da priča bude interesantnija, istog dana kad su objavljene nagrade, potrpali su nam se u autobus i odveli na prijem u dvor kod maršala Josipa Broza Tita. Ono se bilo je mnogo umetnika nagrađenih, preko 50. Mika Popović i ja, ono što smo ugledali, bile su bezbrojne cigarete po stolovima, koje smo među nama, danas rečeno, trpali u čepove. Ali ono što nas je najviše iznenadilo, s obzirom da su izlazili mnogi fotosi Josipa Broza Tita, to je kad se on pojavio u toj sali gde su nalazili nagrade, ugledali smo čoveka koji je možda imao 1,65. To nas je nekako pokolebalo u odnosu na sva ona herojstva koje su mu pripisivane, ali Miku i mene je zaprepastilo nešto drugo. Na programu je bila čuvena Zinka Kunc, koja je otpevala jednu ariju, a svi ovi maršalovi ljudi oko njega su počeli da viču: "Druže Tito, druže Tito, odsvirajte vi nešto na klaviru." Mika i ja smo se pogledali, nije moguće da zna. Tito je ovako se malo nasmijao, prišao je klaviru, nije seo, onda je samo s jednim prstom odsvirao
što smo Mika i ja odlično razumeli, osvirao. Ide ti to preko Romanije prekro. I prekinu. Mika i ja smo se pogledali. I posle toga, evo što je bilo, ja sam jutros shvatio kod Pante pekari i od onoga što je ostalo, nastavljam da jedem. To je naziv vaše knjige? To je naziv knjige, ali još bolji naslov, to je te stare pesme Tužne nedelje, koja je nastala 1934. godine. Njen autor je Geza Šereš, Mađar. To je Pariz. To je trenutak kad ga devojka ostavlja, odlazi. Bila je nedelja. On je napisao tu pesmu, Tužna je nedelja. Ona se vratila kroz 4 godine. On je njoj na klaviru odsvirao tu pesmu. I desilo se nešto što će kasnije sa ovom pesmom skoro postati pravilo. Devojka je posle pesme koju je čula, pod naslovom Tužna je nedelja, otišla na jedan most i bacila se u sen. Geza Šereš, Mađar poreklom, vraća se u Budimpeštu. Ali kad je počela ova pesma Tužna je nedelja da hara po bivšoj kraljini Jugoslaviji i Mađarskoj, počele su samoubistva. U Berlinu jedan čovek poručuje pesmu Tužna je nedelja, dolazi do vrata, ubija se. Ova priča o pesmi odlazi u Englesku i tamo se ljudi zbog ove pesme ubijaju i tada se dešava nešto interesantno. Engleske vlasti zabranile su tekst pesme, ali su dozvolile orkestarsko izvođenje. Pesma Tužna je nedelja dobija svetske razmere, pa se tako dešava da ovu pesmu peva čuvena američka pevačica Billie Holiday. Umeđu vremenu u Mađarskoj Geza Šereš osniva, odnosno dobija dopuštenje da ima jednu malu kafanu. U tu malu kafanu dolazi car Reza Pahlavi sa svojom ženom, dolazi Louis Armstrong da čuje Šerešija. On je bio mali, kaže, niskog rasta, jedva se video iza klavira. Imao je osjećaj samo da podiže ruku i da
pozdravlja svoje posetioce i da priča o njemu bude još lepša. On je bio čovek koji je melodiju tužne, tužne nedelje svirao samo sa dva prsta i nije znao note. Geza je stanovao na petom spratu, hranio je golubove i 68. godine. Malo se više nagnuo, pao je i poginuo. Ja sam pokušao u romanu Tužna je nedelja da nekako vratim tu pesmu, ne zbog toga da bi se ljudi zbog nje ubijali, nego da bi vratio ovu istoriju Tužne nedelje i da na neki način vratim taj lepi tekst koji počinje. Tužna je nedelja, mada je cveće svud, čekam te, Dragana, ali znam da je sve uzalud. Zora je svanula, mada još traje mrak, neće bez tebe da sija mi sunčev zrak. Pola jedana noć, poslednja šansa. I ovaj, je li prijatnije u kafani ili u televizijskom studiju? Pa uvek je prijatnije u kafani iz prostog razloga što možete da naručite ono što želite. U televiziji zavisi od onog koji vas pita. Ja se nadam da danas nisam bila od onih što pitaju dosadno, besmisleno i stalno isto. To ću vam reći kad budem video ovoj emisiji. A je tako? A kažete mi, jeste u karijeri imali puno tih intervjua? Ja sam pročitala stvarno ovakav štos novina, ali su se ponavljala pitanja. Znate šta, bio sam vrlo neskroman, nego mi je uvek bilo malo neprijatno, recimo kad me pitaju na koji način pišete, režirate, da govorim u stilu svih onih koji imaju pravo to da govore. Znate, ja radim tako i tako, ja sam to i to, ja sam to i to. Onda sam davno pročitao jednu rečenicu, neko kuca na vrata, a sveštenik pita ko je, čuje se glas koji kaže ja sam, a sveštenik mu kaže ja sam, to može samo neko ko je iznad nas, znači Bog može da kaže ja sam. Vi spadate u kategoriju sagovornika koje novinari vole zbog toga što bez dlake na jeziku kažete ono što mislite. Tako se u isečcima i intervjuima koje ste davali mogu naći, na primjer, podaci da ste, kako sami kažete, pukli neke silne pare kod jezde u pogrešnoj proceni. Pa sam, bile su to bedne pare, to je 3000 mara. Ali ja uvek, to sam uradio iz prostog razloga što sam video da svi daju pare. I ja sam to dao 1. marta, a on je pobegao 8. marta. Potom ste rekli da ste se nasukali kod nekog mladog glumca koji isto imao slične aspiracije. Da, to je čuvena priča iz Jugoslovenskog dramskog pozorišta, gde je neki mladi glumac od svih glumaca uzimao silne pare i nestao. Ja sam, nažalost, imao sakrivenih i slučajno pronađen 4000 švajcarskih franaka. I dam jednom glumcu koji meni obeća 20% i naravno mali je glumac iz Jugoslovenskog dramskog nestao, ali među nama rečeno, pravo da vam kažem, nije mi ni žao. Te pare koje sam zaradio, zaradio sam na veoma lošim tekstovima.
i sve ono, sve ono što, što nije bilo čisto mora negde da se izgubi. Ja često citiram jedan stih jednog francuskog pesnika: ma kako bačena kocka, neće promeniti slučaj. Znači, slučaj će vam pomoći ili neće. Tako da ja od ovog našeg, neću da kažem slučajnog susreta, očekujem da ću biti mnogo lepše i bolje dočekivan u kafanama, u pošti i naročito u Čačku, jer su mi već skrenuli pažnju kad sam posljednji put bio u Čačku u svom zavičaju. Nešto te nema na televiziji. Ne znam baš mnogo ličnosti iz javnog života, kako se to kaže, koje bi za sebe otvoreno rekle: ne znam s parama, u posljednjem trenutku sam uložio kod jezde jer su to drugi radili, kažu mi da nisam dovoljno popularan, unjkavo govorim. A odakle ta doza samokritike, mislim, a ta tako javno plasirate? Pa nije, znate šta, mi kad dajemo izjave, bilo za štampu ili za televiziju, mi malo flertujemo sa tim. Mi svi hoćemo da se dopadnemo onima koji nas gledaju. Već pre dolazak ovamo morao sam da se s ćerkom konsultujem koju ću košulju da. I na kraju sam ipak pao na ovu sportsku opremu, jer među nama rečeno, pravo da vam kažem, sako nisam obukao već godinama. Znači, ono što ja govorim, vrlo često je i možda pogrešno, iz prostog razloga, zato što ja sad dogovorim vama, sad znam, svestan sam toga, ja mnogo ne pazim šta govorim. Ja sad mislim kako izgledam. Ali to, pominjete ćerku, a tom imidžu spontanog i srdačnog sagovornika, da, koji ste stekli i dobru reputaciju, jel, među novinarima, pridodala ste i jedna priča o tome da ste vi u stvari sami odgajili, da kažem, svoju ćerku, i ta stalna priča o tome: evo, u kući sam imao gotov scenarij, živeo sam film Kramer protiv Kramera, da, a ništa nisam uradio na tome da to snimim pa da dobijem ja Oscara. Pa zato što čovjek misli, znate, ono što se vama dešava, to je samo priča o vama. Međutim, ja sam to isto kasno saznao, osnovna stvar za ove romane koje ja pišem ili filmove koje radim jeste osnovno ono što se vama događa. Tu je suština cele stvari. Ali znate gde je problem? Mi ne samo da lažemo druge. Najgora stvar je to što vrlo često najviše lažemo sami sebe. I tu ta inspiracija pomogne, misleći da onaj koji će čitati tekst neće vas dobro shvatiti. Sad ću vam reći nešto što je zaista iskreno i osjećam da će vam se to dopasti, a to je sledeće. Svi misle da ja živim na Zlatiboru, što je potpuno pogrešno. Svi misle da ja tamo imam kuću, što je potpuno pogrešno. Ja sam živeo u hotelu gdje sam vrlo dobro plaćao. Ali posljednjih 10 godina ja sam išao iz jednog drugog razloga. Kad pređete 70 godina, vi pokušavate da saznate ko ste i šta ste. Vi razmišljate o onome što vas očekuje. To znači da jednog dana morat ćete da zaklopite oči i, kao što kaže Sokrat, o sebi ćemo saznati sve, ali onom posljednjem trenutku. Ja taj trenutak čekam,
ali vam to ne mogu da ispričam iz prostog razloga što će to možda moj život da se odvije u jednoj desetini sekunde. Skoro sam razgovarao s jednim profesorom i ja sam nešto mu rekao, a on meni kaže, pa ja upravo to radim. A znate šta sam mu ja rekao? Pošto je moja neka odlika, taj neki smešak koji je ironičan, na pitanje profesora šta radite, ja kažem, profesore, tražim poslednje reči koje ću da izgovorim. Prema tome, nemojte ništa da do toga pravimo da je to. Čovjek mora da se sretne sa samim sobom i pravo da vam kažem, dosta sam i živio. I lepo sam živio. I sa velikim veseljem otići ću negde, ako se to zove nebo, ili ako se to zove neka jasna poljana.